smanjuje se brdo, kažem. Da će da iseku to brdo celo. Aktor, odakle sad aktor. To će pukne, da gde. Krene sila, ništa ne pomaže. A tamo će razidaju. Evo gledajte. Koji je to debeli sloj? Kažu da će ovo da traje 2 godine. Ovi radari. Kako je tim ljudima koji rade gore? Sad će zima još malo. Kako beše ono sunce moje ispod golih brda. Moj crni hljeb je krvlju poštrpano.